Evo, u okviru proslave Dana gradske opštine Vračar, koji se obeležava 14. oktobra povodom ustanovljenja Društva za ulepšavanje Vračara, ove godine proslavljamo 130 godina od organizovanja uspešnih, cenjenih Vračaraca koji su želeli da urade sve da bi život na Vračaru bio bolji. Mi organizujemo jedan izlet za naše najstarije sugrađane. O njima vodimo brigu jer su oni naši preci, na njih se ugledamo i želimo da im starost prođe u što boljoj atmosferi, u druženju koje smo im priuštili i svakodnevnim, odnosno pruženjem pažnje, svakodnevnim pruženjem pažnje, organizujemo im svake nedelje seniorski bioskop. Pored toga, izrazili su želju da druženje nastave na izletu koji smo im danas priuštili, izletom u Šuplju stenu, odmaralište u Šupljoj steni i obilaskom Avalskog tornja će se ovaj izlet završiti, a u narednom periodu planiramo da organizujemo jedno druženje uz muziku, da se prisete svoje mladosti i da eventualno na taj način spojimo naše omladince i naše najstarije sugrađane vračarske seniore da razmene iskustva i da se lepo provedu.